Yeah. Šta da nema veze? Što nema veze? Tara, koliko te zabolelo kada je Mateja pre nekoliko dana na pitanje koga bi izabrao kada se ti i Anđela u pitanju izabrao Anđela? Mislim da ne postoji reč za tu količinu razočaranja. I rekla si kako izabrao nju od tri dana, vezu tri dana, a nije mene za naših 7,5 meseci. I tad si, izvini, plakala u sobi, rekla si je polako, doći će vreme kada... ja sve vreme plačem za drugim ljudima koji mene ne poštuju, e, doći će vreme kada ću naći neko ko će me voleti i poštovati, kao što to radim i ja, a svi oni koje sam ja poštovala će kukati i plakati. Ne, mislim da će svako na ovom svetu u jednom trenutku skapirati da sam stvarno osoba za poželjeti u životu, da li kao prijatelj, drugarica, drug, devojka, šta god, da će svakome uvek faliti ono malo Tare u nekome. Da, stvarno jako me pogodilo to. Jako, jako. Jako, ali ja sam neko ko se probudio sutradan i to samo nestane. Jeste, povredilo me jako i razmišljam o tome dosta, međutim, baš sam na početku, kad sam počela da komentarišem Mateju, rekla da jednostavno poznajem ga, znam koje stvari mogu da očekujem, koje ne moram da očekujem od njega. U toj situaciji sam, mislim, previše očekivala. Tako da opet sam ja kriva za to. Mateja, ali imaš nešto u svoju odbranu da kažeš? Imam, naravno, Dara. Ja sam odlučio da budem brutalno iskren. Pa kome je to pasalo, kome ne? Razumeš? Ja i dalje stojim pri tome. I dalje stojim pri tome. Da ti stoji devika koja nema X-faktor, nema harizmu, nema ništa. Kada poredim vas dve, znači, postoje... On je meni rekao da je on pitanje shvatio, da je on pitanje shvatio kao emotivan partner. Mogu ja da kažem kako sam shvatio to pitanje? Pošto je bilo Anđela ili Tara, znači, koje mu više odgovore i priliče kao devojka? Ne, ja sam to shvatio na svoj način, kako sam ja to shvatio. Ja sam to rekao zato što sam uporedio neke stvari i pitalo je šta meni više ide uz mene. Ja ću budem brutalno iskren, boli me dupe, da li ću nekome... Uz njega više ide devojka koja ne psuje, koja ima neko ispravno ponašanje, kulturno ponašanje i tako dalje. Ali je negativna priča! Ali viš da dolazimo na ono ko... Već dva dana ne psujem. Ali sa pritom njegovom na sve to. Vidiš da i Tara počela se menja. Dobro, sve je to super, ja to i podržavam i želim promenu i vidim promenu. Gledamo kada devojka ide više uz tebe. Ide više uz tebe odverena devojka Anđela. Devojka koja ne psuje Anđela. Fina devojka, kulturna Anđela. To je sve na što sam ja mislim. Nisam morao Dare ni da izgovorim, a onda se zna. A opet, kako je uz tebe ide ta Anđela koja je prazna, bezlična, koja nema energiju, emituje lošu energiju, nema X-faktor, nema harizmu. Pa joj nije upoznao, sve je to iznio o meni. Kako ti želiš takvu devojku koja je ono? Samo iznosiš ono što si čuo od drugih ljudi. Da se razumemo, ne želim ni takvu, ali pričamo o njih dve. Ja sam dobio na izbor njih dve. Pa da. Uzmi Tarine dobre i loše strane. Uzmi Anđeline dobre i loše strane. Darko, on pokušava da ti objasni da je njemu mnogo važnije kako se devojka ponaša u smislu tog vaspitanja. Za javnost, a kako je njemu sa tom devojkom, to mu je nebitno. Šta? To mu je marginalno. Ja sam na izbor dobio njih dve. Dobro. Da si dobio pet, ja sam u toj situaciji. Sad hoću da kažem fan ili nekada. Ja da mogu da kažem koja meni. Ja bih izabrao neku treću osobu koja nije bila u toj situaciji navedena da je ja odaberem. Ove, možemo da navedemo Marijanu Zonjić. Ne možemo da navedemo ni Marijanu Zonjić. A što? Ne možemo da navedemo ni jednu osobu odavde. Eto. To je moje mišljenje, Dare. Ako sam ja, što kaže, poleteo, nek imam i previsoko mišljenje o sebi, imam ga. Šta da radim? Moji transferi plan ove semice... To je nešto što ja mislim, ja ću... Možda sam nekad i u Viju folije ispadao grbav, što kaže Marko Đedović, ono, put do pakla, popločen je dobri namer. Ja sada govorim ono što mislim. Direktno, pa... Na primjer, da ja ne psujem i da sam malo kulturnija u tim nekim stvarima, ratno mi izabro mene i to je okej. Mnoge stvari uzimajući u obzir, da. U suštini, moje vrline su mnogo manje težine u odnosu na moje psovke. To je htio da kaže gospodin i to me razočarava. Jer smatram da mnogo više vredim kao čovek, ne uzimajući u obzir te moje psovke, gluposti i to što se izlećem ponekad. Radim na tome, dva puta me opomenuo. Mislim, ne me opomenuo, videla sam da ga iznerviralo koliko psujem. Dva puta, tako da evo, danas sam imala, imali smo sastanak, nisam opsovala ni jednom. Sinoć smo čak Đedović i ja ušli u neku vrstu konflikta, ni jednom nisam opsovala. Ni ono JBT i tako dalje, rekao sam zabolem ona stvar. Dare, izvim što te begne. Da je rekao da vidi promenu, to mi je važno. Da, vidim promenu i to podržavam svakako, ali suštinski mi nikada, eto, mi sada tek pričamo direktno o nekim problemima i zadruge tri i tako dalje. Izvini što ću da budem prost, ali ne želim da stoji uz mene devojka koja će da se prodere. Zabole me ceo kurac.
Znaš, ja crvenim u tom momentu, meni to nije prijatno, ne želim takvu devojku pored sebe i to je to. Nikad više to neću izgovoriti, to je to. Kapiraš? I onda su to neke stvari koje ja sigurno neću imati. I to je generalno bio naš problem u našem odnosu i u Zadruzi 3, gde sam ja imao emociju prema njoj i vuklo me to, ja gotivim i njenu energiju i sve i ovo ono, i kapiramo se i baš smo, ne razumeš, ali postoje i te kako stvari koje meni kod nje smetaju, koje bi ja... I onda sam ja ispadao neko ko menja osobu, neko ko zahteva, ne znam ti nekakve promene. Okej, sad kada pričamo ovako o nekim banalnim stvarima, tipa ta... Nek radi ko šta kako hoće, ja sam tu da kažem šta ja želim i šta želim da stoji pored mene i to je to. Okej, sad pričamo o nekim ne toliko suštinskim promenama, pričamo o promeni nekog vokabulara, što je sasvim razumljivo i prihvatljivo. Slažem se s tim da devojci od 21 godina ne priliči da izgovara psovke poput ove što je Mateja rekao. Za tu psovku me i opomenuo. To mi je prešlo od Djedovića. Djedović ima tu frazu, to zabole me ceo k. Negde mi je to prešlo da kažem u neku naviku, da kad god se iznerviram kažem to. Djedović loše utiče na omladinu. Ne, na mene baš i ne. Što se tiče Djedovića, izvrstan je izvrstan i prijatelj i savjetnik. To bi demantovala neke ljude koji su danas komentarisali Djedovića. Što se tiče ti nekih stvari, ja se iskreno trudim da promenim te neke stvari koje njega nerviraju i to je to. Dobro, ne, sad ne moraš ti zbog mene. To sad ispada ti zbog mene nešto menja. Ti menjaj zbog sebe neke stvari. To si mi pričao i Zadruzi 3. Pa da, znači, evo ja, na primjer, se iz dana u dan trudim da postanem bolje čovjek. Eto, zahvaljujući Mateji, menjam se zbog sebe, ali može tako? Eto, ako smo bar neke stvari razjasnili i rešili, meni će ove noći biti puno srce. Hvala, hvala svima. Izvini, Dare, da čestite moje baki i deki slavu. Ljubim vas. Srećan slava baki i deki. Veliki pozdrav iz studija i svima. Svima koji slave. Hvala. E, sada idemo dalje. Da, još jednu temu da...